ako preživljuješ noć bola, ako si odvojen od svojih bliskih. I to od mene dolazi. Ja sam utešitelj, isceljitelj bolesti. Ja sam to dopustio, da bi mi se ti obratio i da bi u meni našao večnu utehu. Ako si se razočarao u svom prijatelju, u nekome kome si otkrio svoje srce, i to od mene dolazi. Ja sam dopustio da se razočaraš da bi pokazao da je Gospod Bog tvoj najbolji prijatelj. Nekome moramo pokloniti srce, ali ako to srce poklonimo nekome na zemlji, svi nas mogu povrediti. Ja hoću da mi ti sve prinosiš i da mi se poveravaš. Neko te je oklevetao. Prepusti tu stvar meni i prikloni mi se, pridržištu tvome. Da bi se izbavio od zlog jezika, ja ću izneti tvoju istinu na svetlost dana i dokazat ću tvoju nevinost. Ako su se planovi tvoji svi srušili, i ako si klono dušom i telom, i to od mene dolazi. Ti si pravio planove, iznosio ih meni da ih ja blagoslovim. Ali ja hoću da mi ti prepustiš da ja raspolažem prilikama tvog života. Tada će odgovornost sva pasti na mene, jer je ona i suviše teška za tebe. I ti sam ne možeš izići na kraj s njom. Ako su te neočekivano snašle životne nevolje i tuga ispunila tvoje srce, znaj, i to od mene dolazi. Ja hoću da tvoje srce i tvoja duša budu uvek vatreni pred očima mojim i da imenom mojim pobeđeš svaku malodušnost.